veza. Eto, to je to. A zbog čega? To na osnovu nekog ličnog iskustva? Pa definitivno, pošto radim u zdravstvu, u medicini, tako da znam da dosta treba veza. Ili par, nažalost. Veza i poznanstvo. A kakva su vaše iskustva do sada? Poprilično dobra. Nisam još upisala fakultet, ali pretpostavljam da nije fakultet nužan uslov da bi našao posao. A šta misliš? Sreća, veza. Mislim da je danas najpotrebnije ljudima samo da ne odustaju, da budu uporni da bi dobili posao. Mislim da posla ima za one koji žele da rade, možda ne u startu, posao snova, ali posla ima. E sad, ako neko čeka samo posao iz snova, onda će sačekati. Ako radi nešto da bi došao do tog posla, onda ima šanse da ima i posao. Meni nije bila potrebna veza, sam sam napravio svoju vezu, slučajno. Treba ući u preduzetništvo, smatram, i treba imati hrabrosti, treba rizikovati, jer posao se rizik isplati. Treba verovati da sve da bude u redu. Tako je meni bilo i sve je bilo u redu i sad sam sasvim zadovoljan.